Karijeru je započela pre više od 50 godina da bi danas bila jedna od najvoljenijih glumica u svim zemljama bivše Jugoslavije. I posle 50 godina i dalje je aktivna, igra predstave u mnogim beogradskim pozorištima, snima filmove, gostuje u televizijskim serijama. Otkrila je da joj je majka priželjkivala daktilografsku karijeru jer je glumačku smatrala opasno po zdravlje. E sad, u subotu 29. januara u 19:30 održat će se predstava gospođa Roza u režiji Stefana Sablića, a glavnu ulogu igra Seka Sablić, koja je sa Stefanom naša gošća ovog jutra. Dobro jutro i dobrodošli. I mnogo mi je drago da ste oboje ovog jutra u studiju kod nas. Hvala. Samo da vam kažem, ja 5 para ne dajem na cifre, to je 50 godina ili je 20 godina. Da vam kažem, ovu najavu je pisala naša Jadranka, koja je bila toliko srećna što ste došli, da je onda nakitila ovu najavu s pravom. Ali dobro, nećemo o ciframa, ali možemo o datumima da pričamo. Pre nego što pređemo na gospođu Rozu, Stefan ima 27. predstavu. Jeste, to je danas. Dakle, u stvari, povodom obeležavanja Internacionalnog dana sećanja na žrtve Holokausta, večeras smo taj datum izabrali da se održi premijera druge predstave, Adresat nepoznat, što je u stvari remake isto jedne predstave koju sam radio sa Predragom Ejdusom i Mladenom Andrejevićem još 2003. mislim u BDP-u. Večeras će u toj predstavi igrati Marko Janketić i Stefan Trifunović. Inače, to je jedna drama koja je napisana, to je roman u epistolarnoj formi koji je napisan 30. godina u Americi. I jako je zanimljivo, iako je napisan u Americi 30. godina, on kao da je napisan posle Drugog svetskog rata, što govori o tome koliko se sve već tada unapred znalo, svi ti užasi i zločini koji su se dogodili posle toga. I na neki način zanimljiva je jako, ima jedan trilerski zaplet i obrt i također je proročka u tom smislu da razbija taj stereotip o Jevrejinu koji će biti žrtva i koji će prihvatiti svoju sudbinu takvu kakva jeste. Dakle, ovde dolazi to do obrta gde vidimo jednu novu vrstu psihologije gde se on hladnokrvno sveti. U stvari, to je drama o dva velika prijatelja, od kojih je jedan Arijevac, obojica su Nemci, jedan Arijevac i jedan Jevrejin. I još bih rekao da ona razotkriva taj jedan veoma zanimljiv mehanizam kako jedan čovek koji je, uslovno govoreći, običan čovek, građanin, malo građanin u stvari, postaje u nekoliko koraka postaje zločinac. I to je večeras u koliko sati? To je večeras od 19.30 časova. Tako je. U novootvorenom Jevrejskom kulturnom centru, gde će inače nastaviti da igra i ova predstava, kao i gospođa Roza i neki drugi naslovi, gde će biti malo jevrejsko pozorište, gde će biti koncerata, već je i bilo. I evo, iskoristio bih sad i to da kažem, ko želi može da se prijavi još večeras za premijeru, za besplatne karte, 3 puta po 4 karte za večeras i 3 puta po 2 karte za Rozu, da se pošalje e-mail na jevrejski.kc@gmail. Jevrejski KC kao kulturni centar @gmail. Jeste čuli? Sad samo ponovit ćemo to i na kraju razgovora, mada ne sumnjam da će do kraja razgovora već biti te karte podeljene. Seko, pa Stefan, pa vi imate znači dve premijere u roku od 2 dana. To je, ova druga je sa vama, to je gospođa Roza po knjizi Život iz početka. A i gospođa Roza je nekako iz početka se sad radi, je li tako? Jeste. Pa jeste iz početka. Sve iz početka. Sve iz početka. To je po romanu Roman Garija, koja je fantastična knjiga. Malte ne bi trebalo se uvrsti u školsku lektiru, pogotovo za tinejdžere. Prvo, to je jedna toliko plemenita priča. A drugo, jeste nova predstava zato što su tu, to je skoro kao duo drama, to su dva lika najvažnija, gospođa Roza i Momo Arapin i gospođa Roza Jevrejka, bivša prostitutka, pre rata preživela logor i posle rata čuva decu prostitutki.
u tom brlogu gde ona čuva, gde nemaju ni šta da jedu, ne na šestom spratu u Parizu, mansarda neka užasna. Ja sam gledala to, to je napravljen film o 80. godina, Mizrah je radio sa Simon Signore. Koja je to scena koju ste videli pa ste zbog te scene poželjeli da igrate ovaj predstav? To je scena kada dolazi otac Arapin po svoga sina Arapina koji ima zapravo 14 godina, ali mu Roza stalno smanjuje i laže ga da ima 10 da bi ga zadržala, da ga ne bi oteli. Dolazi po svoj, on je bio makro, on je ubio njegovu majku koju kaže da je mnogo voleo. Ta scena je fenomenalna bila u tom filmu. To je ludilo. Toga i Bojan Dimitrijević isto odlično igra. On igra oca, jel? Igra oca. On dolazi i traži nadmeno, traži svoga sina, odrobijao je i kada čuje i Roza kako ga proceni da on u stvari nije sposoban da uzme to dete i tako dalje. To su Rozine. Ona je jedna lucidna osoba, iako je ona prošla pakao od života. Ona njoj stvarno život dodelio najgore karte od logora, to što je jevrejka, pa prostitutka pre rata, pa posle toga čuva decu i tako dalje. Ona ga proceni i iz tog svog polu ludila ona njega slaže da je pobrkala, da je pomešala i da je slučajno Mojsija vaspitavala, u stvari jevrejina vaspitavala kao Arapina, Arapina kao jevrejina. I se uvati za srce, hoće da padne mrtav i kaže smirite se, šta to znači? Bio je Arapin, sad je malo jevrejin i dalje je vaš sin. On kaže neću sina jevrejina, neću sina. A ona mu kaže ako hoćete uzmite tog svog sina tako kakav je, ovde ne znači ništa, la la la. I on se uvati za srce i on u filmu pada mrtav zapravo. Pada tu, ali pošto mi to... Ubilo ga je to saznanje. Ubilo ga je to saznanje. Da jedan čovek ne može da dođe do svog sina, ne može da pređe preko toga da je vas... A pritom ona to laže. Ona je svakog vaspitavala u njihovoj veri, ali da on ne može da preskoči to, da je to toliko ludak. Svako to osjećanje, toliko tvrdo to osjećanje nacionalizma, to je stvarno za ludnicu i za lečenje. Ali moramo da kažemo, ova predstava govori o tome, ali ona je duhovita. Ona je jako duhovita, pa samo to. To je toliko smešno. On je tajna, pa i Bojan ga igra komično. To je toliko smešno što on lupeta, taj Arapita. I mislim, sve replike i kad Roza laže i kada laže sa tim svojim belim lažima i tu iza svega toga stoji ogromna ljubav, ogromna plemenitost. Roza srećna, zato što daje tu ljubav i zato što... Pa sigurno, svako ko daje ljubav i ko je plemenit, on je srećan. Mislim, ne može da bude nesrećan, ali ti kad pogledaš ceo taj spolja život, ono je stvarno i ono, kao što svaki svetac, iza svakog sveca, svetice, stoji pakao od života. Znači, ti, mislim, nažalost, pakao od života te nauči da budeš plemenit i dobar, a možda je to uslovljeno jednim drugim, ne znam, sad to su velike priče. A sad što je zanimljivo, ovo nije dramski komad. Dakle, Stefane, vi ste zapravo adaptirali jedan roman u nešto što je danas, što će za dva dana biti pozorišna predstava. Jeste, ali ja sam toliko želela da to igram, ali moram, izvini što ja odgovoram. Ja toliko volim tu knjigu. Dakle, to se zove, možda se kupi, košta 500 dinara u Život iz početka. Život iz početka se zove Romangari. Ili Romangari. Ali je knjiga pisana skoro već, tako da je Stefan to sa lakoćom. Pa li sa lakoćom? To možda vi mislite, ne znam da. Ili sa lakoćom? Pa postojala je već, doduše, ja nisam imao uvid u tu dramatizaciju nikad, ali napravljena je u Francuskoj je urađena neka dramatizacija toga.
Dakle, ja nisam imao priliku da vidim tu originalnu dramatizaciju. Radio sam iz knjige same, ali sam na neki način bio ohrabren da postoji, iako to nije na prvi pogled neko delo koje se lako da prebaciti u... I naravno, tu ima mnogo više likova u samom romanu, ali u ovoj formi u kojoj smo mi radili smo izvukli onu suštinu na neki način. Da. Ne, moram da pomenim i Mlađu Andrejevića, on igra doktora, dakle on je isto u toj slici bede, užasa na toj mansardi, doktor koji dolazi, koji ko zna koliko je upotrebljiv, ali on je njihov prijatelj i tako dalje. Dakle, to su sve plemenite ljudi u tom siromaštvu i u tom brlogu. Ali bio problem da nađe tog dječaka. Upravo tako, da. Na kraju da pomenemo i Dorijana Dijalo, koji zaista to, koji je u stvari tu na neki način pored gospođe Roze glavni lik i na njemu stoji čitava drama i koji igra tog malog momu ili Muhameda, koji isto proživljava život na ulici i sa svom tom decom kod gospođe Roze. Dakle, bio je na neki način izazov, uvek i jeste, ali mi smo odlučili, to jest odlučio sam da to mora da bude neko koji je zaista tih godina, a ne glumac koji bi igrao, na primjer, koji izgleda kao mlađi. Pa igrao je, vi ste i prestali, zato što je pre njega Miloš Klanšček je igrao, ili tako? Miloš Klanšček je pre 7-8 godina, ne znam ni tačno kada smo mi to prvi put radili ili posljednji put igrali. Igrao je Miloš Klanšček tu ulogu. Danas je on to prerasao. I došao do Dorijana. I šta sam htjela da vas pitam, dakle, tam univerz, zašto nam je mržnja univerzalna tema? Dakle, evo, obe predstave imaju negde tu temu kao mržnju. Zašto je ona uvek večna? Pa do duše i ljubav je večna. Tema, samo ne znam šta je lakše igrati. Mržnja je sigurnija kao kategorija da je večna. Eto, nažalost, ništa se nije promenilo, vekovima se ništa nije promenilo, ali što je situacija, što je opšte mesto, život u kome živiš, teži, to su mržnje, to su nesigurnosti i onda se traži žrtva. Na šta će da se odnosi ta mržnja. To je energija koju ne znaš gde da usmeriš. Ali evo imamo sad aktuelan primjer, uključit ćemo nešto kasnije, Dejana Petrovića, on je prva truba na svetu. I kosovske božure dao je da zapeva jedna devojka iz Afrike tamnoputa i ustao je, ja ne znam kakav soj ljudi, i izlio se takav rasizam protiv toga zašto tamnoputa devojka peva na srpskom jeziku kosovske božure. Jesu to uvek te iste mržnje? I ne znamo odakle nam one dolaze. Da, to su nesvesne mržnje koje su, čine ti se, beznačajne, male, koje vrlo brzo prerastu u to da se bacaju živi ljudi u peći, da se bacaju u Dunav, kao što se obeležio evo sad pre neki dan holokausta. Dakle, onda se govori u ciframa, toliko i toliko ljudi je strajao, ali ljudi ne misle da su to živi ljudi, da to nisu cifre, da je to jedna žena, jedan čovek, dvoje dece, petoro dece, stoji, to naraste do milione. Dakle, čovjek je strašna. Pa šta nam je? Umjesto da budemo ponosni što je ona došla, što voli Srbiju, mi smo ljuti na nju. Što nam dira našu pesmu? Ja mislim da su to te društvene mreže. Svako će bude pametan. Ja, hvala Bogu, nemam te. Svako će nešto da bude originalan, da kaže, da se on tako misli. Znaš, tako, svako ima neke svoje baš originalne stavove, mnogo si pametan. Ali to boli i nanosi štetu. I sad, još jedno samo za kraj pitanje za Stefana, pošto sam čitala sekin intervju gde ona rekla da strašno poštuje hijerarhiju u pozorištu, upravnik, reditelj, glumac, i da se ne meša u rediteljske poslove. Je li istina? I kad je sin reditelj, da se ne meša. Pa ne bih mogao to da kažem. Mislim da se meša. Svakako, mislim, mora da se meša, pošto i igra u tome. U suštini,
I meša se i ne meša se. Mislim, na neki dobar način. Uskuči kad treba. Ali istinu govori, nije da me vadi nešto sad. Pritom, ja sam, evo iskreno ću reći, ja sam bila drugčija. Ja stvarno sam bila, nepristojno sam se mešala. Ne samo sam, ja sam se toliko mešala, na primjer, da me Egon izbacivao sa proba. Da izađem, mislim, jer ja vidim sve, pa ovo može ovako, ovo može onako. Ali sada ne, nikada. Mislim, eto i to je jedan put gde ti sazriš, nikad se ne bi sada umešala. Sve kad si radila. Dobro, to bi svaka majka da vam kaže. Dobro, dakle, 27. večeras u stvari možete gledati Adresat nepoznat, režija Stefan Sablić, a preko sutra gospođu Rozu. Još jednom da kažemo, karte su na sajtu. Jevrijski, to je na e-mail da se pošalje, jevrijski.kc@gmail. Hvala i puno sreće. Hvala puno. Hvala što ste bili naši gosti. Ostanite uz Novi dan.